сердца, играю, певаю, заедно се радую. Боца и луткица, забава бескрайна, отоле ти не можеш, с нима да не пойдеш. Боца и луткица, смести се и уживай. Лоптицина кула. Jednog letnjeg dana loptica Buba Cvet je uzeo svoje šarene kocke. Izgradit ću jednu visoku kulu od kocaka. Pomislio je u sebi i krenuo je sa kutijom na obližnji breg. Ispod velikog hrasta je izručio kocke iz kutije i prihvatio se posla. Kako je kula rasla, loptica je sve teže dosezao njen vrh. Pažljivo se pružao, ali mu se ruka ipak okliznula i kula se srušila. Jao, ne! Uzviknuo je loptica. Sad moram početi iz početka. Ljutio se. Ponovo je počeo. Ali sada na vrhu brda, iznova je pažljivo, brižljivo ređao šarene kocke jednu na drugu. Kula je rasla, rasla, ponovo je postajala sve viša. Ali jaoj, tada je jedan žir pao sa hrasta i upropastio Bubacvetovu kulu. Jaoj, moja kula! Ponovo mi se srušila kula! Hrast je kriv! Zaključio je ljutito. Ponovo je počeo da gradi kulu, ali ne ispod hrastavog drveta. Sve je nestrpljivije ređao šarene kocke jednu na drugu kada su naišli Boca, Dečak Puž, Lutkica Buba Mara i Vendal Jelenak. O, kako imaš lepu kulu, loptice! Rekoše veselo. Da, lepa je, samo i nedostaje crveni vrh da je završim. Ali onda je nastupio vetar i jedan jak povetarac je srušio vitku kulu. Loptica se razbesnela. Ne, ovo ne može biti stvarno. Neću više iz početka da gradim i ne želim da gradim kulu. Odlazim kući. Ostali su potrčali za njim. Čekaj, loptice, mi ćemo ti pomoći. Dođi da izgradimo kulu zajedno. Ne želim, od ovoliko kocaka se i ne može izgraditi prava visoka kula. Reče ljutito loptica i zalupi vrata za sobom. Kako bismo mogli pomoći loptici? Razmišljala je Lutkica. Hajde da ga utešimo, reče Boca. Znam, reče Vendal. I ja imam kocke, doneću ih pa ćemo imati više kocaka. Možemo zajedno izgraditi jednu pravu visoku kulu kakvu bi loptica voleo. Ovo je dobra ideja, ja imam jednu kutiju kocaka, ja ću ih doneti. Ja ću poneti svoje, napravit ćemo ogromnu kulu. Svi su pošli kući po svoje kocke i ponovo se našli ispod hrasta. Boca je svoje šarene kocke vukao u kiper kamionu, Lutkica ih je gurala u kolicima, a Vendal ih je nosio u velikoj korbi. Zdravo, loptice! Pogledaj, svi smo doneli svoje kocke. Da nisi možda raspoložena da gradiš jednu ogromnu kulu sa nama? Upitala je prijatno Lutkica. Gradili bismo je u tvojoj kućici kako je vetar ne bi ponovo oborio, dodao je Boca. Koliko kocaka! Kolika će kula biti od ovoga! Uđite! Uzviknuo je mali Buba Cvet i poskočio od sreće. Sada dolazi posljednji delić, crveni vrh. Stavi ga ti gore, loptice, predložio je Vendal. Ura, gotovo je! Uzviknuli su svi istovremeno. Kada se smrklo, Boca, Lutkica i Vendal su se oprostili od loptice. Mali Buba Cvet se srećno ušuškao u svoj krevetić i divio se velikoj kuli dok ga san nije obuzeo.